Zamislite da se probudite ujutru sa lakšim telom, bez žeđi i umora. A sve to samo zahvaljujući jednom jednostavnom piću koje popijete pre spavanja. Možda zvuči neverovatno, ali istina je da određeni napici mogu da pomognu telu da tokom noći prirodno snizi šećer u krvi. I ne govorimo o skupim suplementima ili lekovima, već o stvarima koje već imate kod kuće. Danas vam otkrivam 7 pića koja pomažu da krvna slika bude bolja i da se osjećate lakše. I verujte mi, nisu ono što mislite. Topla voda sa limunom možda deluje kao jednostavno piće, ali njen efekat na telo je zaista poseban. Kada popijete čašu tople vode sa nekoliko kapi svežeg limuna pred spavanje, vi zapravo pomažete svom organizmu da se očisti od viška šećera i toksina koji su se nakupili tokom dana. Limun podstiče rad jetre, organa koji je zadužen da prerađuje šećer i da ga pretvara u energiju. Kada je jetra rasterećena i radi pravilno, jutarnje vrednosti šećera su znatno stabilnije. Osim toga, limun je bogat vitaminom C i antioksidansima koji pomažu da se krvne žile očiste i da cirkulacija bude bolja. Topla voda dodatno opušta stomak i creva, pa nema osjećaja nadutosti ili težine tokom noći. Ova kombinacija ne podiže šećer, a može čak i da ga spusti. Najlepše od svega je što je potpuno prirodna, dostupna svima i ne košta gotovo ništa. Samo jedna navika svake večeri može da donese ogromnu razliku u vašem zdravlju i jutarnjoj energiji. Čaj od cimeta je jedan od najstarijih i najjednostavnijih prirodnih načina da se održi šećer u krvi pod kontrolom. Cimet sadrži posebne materije koje pomažu ćelijama da budu osjetljivije na insulin, što znači da telo lakše koristi šećer iz krvi i pretvara ga u energiju. Kada popijete šolju toplog čaja od cimeta uveče, vi zapravo pomažete svom organizmu da preko noći radi mirnije i da nema naglih skokova šećera. Osim toga, ovaj napitak umiruje želudac i ubrzava varenje, pa nema osjećaja težine pred spavanje. Miris i ukus cimeta opuštaju i pomažu da lakše zaspite, što je posebno važno za starije osobe koje se često bude tokom noći. Redovnim konzumiranjem čaj od cimeta može doprineti boljoj cirkulaciji i većoj energiji ujutru. Najlepše je što vam ne treba mnogo, dovoljno je pola kašičice cimeta preliti vrelom vodom i pustiti da odstoji nekoliko minuta. Prirodan, topao i mirisan napitak koji hrani dušu i telo, a istovremeno čuva vaše zdravlje. Čaj od kamilice mnogi povezuju samo sa smirenjem i lakšim snom, ali njegova moć ide daleko dalje od toga. Ova jednostavna biljka sadrži prirodne materije koje mogu pomoći da se šećer u krvi održi stabilnijim tokom noći. Kada se popije pred spavanje, čaj od kamilice ne samo da opušta živce i smiruje telo, već utiče i na rad pankreasa i jetre, organa koji su ključni za preradu šećera. Naučna istraživanja su pokazala da redovno ispijanje kamilice može doprineti nižim jutarnjim vrednostima glukoze, što znači da vaše telo tokom noći radi mirnije i zdravije. Osim toga, kamilica pomaže varenju, pa nema nadimanja, gorušice ni osjećaja težine u stomaku, što često zna da muči starije osobe. Njena blaga, prijatna aroma deluje gotovo kao prirodni sedativ, bez ikakvih nuspojava. Najlepše od svega je što je dostupna svima, lako se priprema i može se piti svake večeri bez straha od navike. Jedna šolja ovog čaja pred spavanje donosi i miran san i stabilniji šećer ujutru. Zlatno mleko, poznato i kao mleko sa kurkumom, vekovima se koristi u narodnoj medicini Indije kao napitak za zdravlje i dugovečnost. Ova jednostavna kombinacija toplog mleka i prstohvata kurkume pravi je dar za organizam, naročito kada se pije pred spavanje. Kurkuma sadrži snažnu materiju kurkumin, koja pomaže telu da se bori protiv upala i da bolje reguliše nivo šećera u krvi. Kada je šećer stabilan tokom noći, san je mirniji, a jutro dolazi sa više energije i manje osjećaja umora. Toplo mleko u ovoj kombinaciji dodatno umiruje nervni sistem, opušta mišiće i pomaže telu da brže uđe u fazu dubokog sna. Zlatno mleko može biti odlična navika za starije osobe, jer ne samo da pomaže metabolizmu šećera, već i podstiče cirkulaciju, jača kosti i čuva zglobove.
Za pripremu je dovoljno malo kurkume pomešati u šolji toplog mleka i po želji dodati prstohvat cimeta. Ukusan, topao napitak koji greje i dušu i telo, a uz to prirodno pomaže zdravlju. Čaj od koprive je jedan od onih starih narodnih napitaka koje su naše bake često koristile, a danas sve više naučnih istraživanja potvrđuje koliko je koristan, posebno kada je u pitanju šećer u krvi. Kopriva sadrži prirodne materije koje pomažu telu da lakše preradi glukozu i da je održi na stabilnom nivou. Kada se popije pred spavanje, ovaj čaj može da podstakne rad bubrega, pa se višak šećera i toksina iz krvi izbacuje prirodnim putem. Osim toga, kopriva poboljšava cirkulaciju i jača krvne sudove, što je izuzetno važno za starije ljude. Njena moć nije samo u tome što čisti krv, već i u tome što umiruje organizam i olakšava varenje, pa se spava mirnije i bez buđenja. Najlepše od svega je što je čaj od koprive blag, prijatan i može se piti svako veče. Jedna šolja ovog napitka pred spavanje može da napravi veliku razliku. Jutro dočekujete sa stabilnijim šećerom i lakšim telom. Jabukovo sirće možda deluje neobično kao večernji napitak, ali njegova moć u regulisanju šećera u krvi je neverovatna. Kada se u čaši mlake vode razmuti kašičica jabukovog sirćeta i popije pred spavanje, telo dobija podršku da sporije razgrađuje ugljene hidrate. To znači da nema naglih skokova šećera tokom noći, a jutarnje vrednosti glukoze često budu niže i stabilnije. Sirće sadrži prirodne kiseline koje podstiču varenje i pomažu jetri da efikasnije obrađuje šećer. Osim toga, ovaj napitak smanjuje osjećaj nadutosti i težine u stomaku, pa je san mirniji i kvalitetniji. Posebno je koristan na starijim osobama, jer doprinosi i boljoj cirkulaciji i čuvanju zdravlja krvnih sudova. Bitno je da se ne pretera, dovoljna je jedna kašičica na čašu vode. Redovnim konzumiranjem ova jednostavna navika može postati moćan saveznik u borbi protiv povišenog šećera. Jeftino, prirodno i lako, a efekti su vidljivi već nakon nekoliko dana. Toplo mleko bez šećera je starinski savet koji su naše bake često davale deci i odraslima pred spavanje. I to s razlogom. Ovaj jednostavan napitak smiruje nervni sistem, opušta mišiće i pomaže telu da lakše uđe u dubok san. Kada telo mirno spava, šećer u krvi se lakše drži pod kontrolom, jer nema dodatnog stresa ni napetosti. Mleko sadrži proteine i prirodne masti koje usporavaju varenje i pomažu da nema naglih oscilacija glukoze tokom noći. To znači da se probudite odmorniji, bez osjećaja slabosti ili vrtoglavice. Osim toga, mleko je bogato kalcijumom i magnezijumom, mineralima koji jačaju kosti i opuštaju krvne sudove, što je posebno značajno za starije osobe. Najvažnije je da se mleko pije bez dodatog šećera ili zaslađivača, jer tada pokazuje svoj pravi efekat. Jedna topla šolja mleka pred spavanje nije samo navika. To je mali večernji ritual koji donosi mir, udobnost i stabilniji šećer ujutru. Kao što vidite, priroda nam je dala jednostavne i lako dostupne napitke koji mogu da pomognu u borbi protiv povišenog šećera u krvi. Ne morate da menjate sve odjednom. Dovoljno je da izaberete jedno ili dva pića koja vam najviše prijaju i da ih uvedete u svoju večernju rutinu. Možda će to biti šolja toplog mleka, čaj od kamilice ili čaša vode sa limunom. Važno je da budete dosledni i da ih pijete redovno. Na taj način pomažete svom telu da radi mirnije, jetri da se odmori, a krvnim sudovima da ostanu zdraviji. Već posle nekoliko dana možete primetiti da se budite sa više energije i da su jutarnje vrednosti šećera stabilnije. Sitne navike, kada se ponavljaju, prave velike promene u životu. Zato izaberite svoje večernje piće, opustite se i dozvolite svom telu da preko noći prirodno obnovi snagu i zdravlje.